gledalo se pre svega kako će određeni potezi da koriste određenim partijama, određenim političkim opcijama, određenim interesnim grupama na bilo koji način. I tako da se došlo je do stvaranja jednog čitavog niza, jednog čitavog sistema medijskog koji sam po sebi nije dovoljno odgovoran i koji svoju odgovornost pre svega usmerava na to šta će mu reći oni koji mu daju novac. A odgovornost medija treba da bude pre svega prema javnosti i javnom interesu. To nas uči i kodeksi novinarski, to nas uče sva novinarska pravila, ali uvek se to negde nekako razbije na rečenicu, a od čega ću ja da živim.